šta je ovo? Svi kući. O, jes mi danas lijep gluho bilo? Bili ovdje, bili ovdje. Halo, hej. Zdravstvuj, Vova. Pa ja sam došao kuć, halo! O, gluho bilo, pa prepade me, pa šta se deriš? Pa moram se derat tu kad nikome ne sluša, ali zato što ste svi tu, imam nešto da vam kažem. Hajde, vidim šta imaš nam reći. Ti, ali, ne miješaj više taj čaj, propi glavu. O, moja. Evo, vas dvoje, ostavite mobilni. Hajde, bye bye, baby. A Timir, sada isti ostavite mobilni. Do svidanja, Vova. Odlučio sam se da svakom i dane 50 euro mjesečno za kiriju, za vodu i za struju. Eto. Pa bo wie 50 euro? Boah, übertreib doch gleich 50 euro. Ich hab nicht, ich muss gehen, okay, Mama? Aha, odmah bježiš, ha? Wenn der Penner gehen kann, dann kann ich auch gehen. Ich geh zu meinem Schatzi. Pa ja, odmah svi bježe kad se treba plaćat. Pa znaš ti za 100 maraka kak ću ja dole živit? Idem ja svojoj kući dole. Sretan put, hajde. Gluho bilo, od sestre tražiš para, pa kak nije sramota? Paket mesija. Taman, oho. Eto sada reći da ne veljam u javi, hajde. Svi smo riješili, taman more doći iduće sedmice moja Fatima. Otkad ona dolazi, pa jem pješaka, brže bi došla nego ona.